Hteo bih da pitam doktora i kako komentariše javne nastupe doktora Solakovića gde priča da je čovek star stotine hiljade godina i da ne treba da jede žitarice pošto su štetne. To je izjavio doktor Selaković. Ne znam ko je doktor Selaković. Solaković. A Solaković, ako misli na Igora, na onoga Emira Solakovića iz Sarajeva, ja nisam čuo tu izjavu, ali čovjek nije star stotine hiljada godina i glavna hrana za čoveka su žitarice. Emir Solaković je poznat po tome što je rekao da se na medicinskom fakultetu ne uči prevencija. Čovjek priznao lepo.